Ivi Andriću je Nobelova nagrada za književnost dodeljena pre 60 godina i u znak sećanja na našeg Nobelovca i njegovo stvaralaštvo Narodna biblioteka Pirot je raspisala literarni konkurs. Tema je Ivo Andrić, pisac za sva vremena, a konkurs je namenjen starijim osnovcima i srednjoškolcima iz Pirota i drugih gradova. Očekujemo da oni ovde pokažu malo istraživački neki rad, da se posvete znači i istraživanju života i stvaralaštva Andrića, ne konkretno za neko delo. Čak smo u dilemi da uvrstimo i slobodnu temu, verovatno hoćemo, s obzirom da možda je ovo ograničavajuća tema u neku ruku, a slobodna tema je nešto, neki citat iz nekog od romana, nekog dela Ive Andrića, možda će im dati i više prostora za stvaralaštvo, ali očekujem da deci ova tema i uopšte Andrić predstavlja izazov i da će biti možda ne brojčano mnogo radova, ali da će biti zaista i kvalitetnih radova. Nagrada je Andriću uručena na svečanosti u Stokholmu 10. decembra, a ovaj datum je određen kao krajnji rok za dostavljanje radova. Svoje radove đaci treba da pošalju u Word formatu na adresu bibliopirot@ptt.rs. Izbor najboljih biće poznat 14. decembra. Mi smo se ograničili na tri prve nagrade, odnosno prvu, drugu i treću nagradu, i sigurno će biti kao deo nagrada uvršteno i neko delo Ive Andrića, a o ostalim nagradama jesmo razmišljali, ali imamo ideju šta će to biti, ali o tom potom kada bude 14. decembar, Dan bibliotekara Srbije, jer je naša ideja da na taj način obeležimo i naš praznik, odnosno praznik Društva bibliotekara Srbije. Andrić je ostao naš jedini Nobelovac. Nobelov komitet je nagradio epsku snagu pripovedanja kojom je oblikovao teme i prikazao sudbine ljudi tokom istorije svoje zemlje. Pirotska biblioteka je i prethodnih godina organizovala predavanja i druge aktivnosti posvećene ovom značajnom jugoslovenskom piscu.